U okviru ovogodišnjeg dečijeg kulturnog leta mališani u Novim Banovcima imali su priliku da uživaju u pozorišnoj predstavi Tri praseta, koju su izveli talentovani glumci Beogradskog pozorišta Sanjalište. Predstava je održana u Domu kulture gde su deca i njihovi roditelji uživali u večeri ispunjenoj smehom, muzikom i pozorišnom magijom. Tri praseta, omiljena mi je predstava ta. Šta se radi u toj predstavi? Pravi se kućica i posle Vuk na kraju pojede prasiće. A koga ti najviše voliš od likova? Vuka. Prvi pravi od slame, drugi pravi od drveta, treći od cigala. I šta im Vuk radi? Sruši im kuću. Koje je prase sagradilo najbolju kuću? Pa, najstarije. Od čega je napravilo kuću? Od cigala. Ja znam sve. Sviđa mi se zato što oni prave kuće. Koji lik ti je najlepši? Onaj što Vuk. Zbog čega ti je Vuk najlepši lik? Pa ja volim Vukove. Ja znam da je jako poučna i da možemo nešto naučimo iz nje. Šta možemo da naučimo iz bajke? Da nije lepo poveđivati drugim osjećanja. Priča o tri hrabra praseta i lukavom Vuku koji pokušava da ih prevari dobro je poznata svim, ali je ova izvedba donela novu energiju i kreativnost na scenu. Glumci su kroz dinamičnu igru, vesele kostime i duhovite dijaloge oživeli ovu klasičnu bajku, zadržavajući pažnju i interesovanje publike od početka do kraja. Deca su sa oduševljenjem pratila svaki pokret na sceni, bodreći prasiće u njihovoj borbi protiv Vuka i radujući se njihovoj pobedi. Mi smo ovu predstavu kao pozorište igrali pre 12 godina sa potpuno drugom glumačkom postavom. Sad smo tekst promenili, dopisali. Ova predstava ima jedan podnaslov, zove se Muka jednog Vuka. To je podnaslov predstave. Zašto Muka jednog Vuka? Zato što smo hteli malo da se osvrnemo i na ulogu Vuka kao klasičnog negativca u svim predstavama, hteli smo malo, barem malo da ga odvrnimo, da shvatimo zašto je on takav kakav jeste. Zajedništvo i da ne postoji nerešiv problem, to je negde nekako pouka većine naših predstava. Pokušavamo to da stavimo do znanja da bez obzira na koji problem u životu naiđete, da uvek postoji neko rešenje. I ono što je bitno, mislim, tri praseta te kad se ujedine i kad poslušaju najpametnije prase i kad naprave pravu kuću od cigle, njihov problem je rešen. Znači, svaki trud nije uzalud. Dečije kulturno leto u opštini Stara Pazova nastavlja da pruža bogat program namenjen najmlađima, promovišući ljubav prema pozorištu i umetnosti. Pa tako će mališani već sljedeće nedelje imati priliku da uživaju u predstavi Princeza na zrnu graška.